gdje ste ljudi, dobrodošli u moj prvi klip, s vama je Serbian Knight i danas ćemo igrati PES 13 ljudi. Ovako ljudi, ja sam namestio na regular 5 minuta, neće bude predugo. Ok, ovo, stadion, Old Trafford, ljudi. Ok ljudi, na ovom kanalu ćemo igrati Minecraft, igrat ćemo ratne igrice, igrat ćemo PES-a, igrat ćemo svašta. Ja ću samo, znači, održavati kanal. Ajde počnemo ljudi, da ne dužim priču, bla bla bla. Ajmo. Let's go. Idem lagan. Lagan. Ne mogu da verujem. Ajmo sada. Ne. Jesam glup. Ništa. Još da mi da žuti, bila bi ekstra. Ajmo ljudi. Prvi klip pobedimo. Ne znam zašto, sad primećujem, ne znam zašto kompjuter nije ubacio Lama umjesto Rafinje. Ali dobro, kako hoće nek igra. Ajmo sad, ne daj se. Gol! Ovo samo može meni da se desi. Nikome više nego meni. Gol! Ne. Ajde, molim te, barem 1-0. Dobro. Tako je. Valencia, Welbeck. A neće ne stiću. Ne može. Ajmo, Giggs. Puh. Pusti prednost. Na kojoj je bila njihova lopta. Ček. Giggs, porsi mi, nani. Okej. Ajmo, Rafael. Giggs. Rooney. Gol! Ne. Ajde, brate, dobro, baci se na nja da vidim se. Ajmo, ljudi. Prva epizoda, prva pobjega. Morao sam. Pol vremenako. Ajmo, dobro, bla, ajmo. Kako ja vidim, bilo je malo prekida pol vremena. Valjda će biti dobro pol vreme, drugo. Valjda. Ajmo. Ajmo ljudi, to. Ne! Pa, bože, sačuvaj. Jebem ti mater. Kaki su glupi. Tako. Šta lupaš, majmune? Kakav si, koji iz bunara izašao?
Gol! Uff! Iš! Kerik, Nani ima šut. Uff! Imali smo toliko šuteva, ljudi. A ništa ne možemo da izvučemo ko gol. Javi se reći da ne mogu se javiti. Ajmo. Kerik. Aj sad. Welbeck, molim te, nemoj me izdati. Da li je realno? Da li je moguće? Ajde, Nani, molim te. Bože, sačuvaj. Samo to mogu reći, ništa više. Ajde, molim te. Ovo su glupo radi za sve pare. Nani, vuci. Gol! Gol! Tako je! Nani! Jesle je gol. Pravo vreme. Pravi gol. I oklažan. Kako sam se pogubio, ali ne vezi. Idemo. Nisam pogrešio, sam uveo Nanija. Nisam pogrešio. Ajmo, Valencija. Vuci. Welbeck. Aj, ne može Gustavo više. Da je to bio Riberije, onda možemo pričamo o golu. Gomez, Ferdinand, neće. Tako je. Ajmo Nani, ajde Nani. Ajde, molim te, Welbeck. Neće. Gustavo mi igra kod... Čista faulčna. Ajmo ljudi da pobedimo. Da pobedimo. De Gea, zvani Degen. Valencija. Welbeck protiv Alabe, Welbeck brži. Rooney! Dobre! Tako je. Ok ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Poz!